sledi minuti za one koje interesuju smerovi poljoprivrednog fakulteta. A da li je veterinarska medicina i dalje najtraženiji smer i hoće li ostati školarina na prošlogodišnjem nivou? Pitamo portparolku poljoprivrednog fakulteta Mladenu Mikan koja je u studiju jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našli. Dobro jutro. Šta je to što očekuje budući studenti na poljoprivrednom fakultetu, koliko smerova, ajde koliko mesta je otvoreno za narednu školsku godinu? Pa imamo 9 smerova. Od toga imamo 515 mesta na budžetu i imamo 150 na samofinansiranju, s tim da imamo još naravno i veterinarsku medicinu koju su integrisane studije. One traju 6 godina, to su doktorske studije. Odnosno, kada završi, imaju zvanje doktora veterinarske medicine. Tu imamo 50 mesta na budžetu i 10 mesta na samofinansiranju. Da li je veterinarska medicina, kao što smo rekli u najavi, da li je najtraženiji smer? Pa, u top 2 najtraženija, tako da kažem. Fitomedicina već godinama ima tu neku tendenciju rasta i sada već primamo 120 studenta, odnosno budućih brucoša na fitomedicinu, gde zaista se popuni sve u prvom konkursnom roku i čak imamo i malo preko prijavljenih. Tako da negde bih rekla da fitomedicina i veterina zaista imaju to, među studentima je najveće interesovanje za ta dva smera, ali naravno ne zaostaju ni ostali. Također agroekonomija, za pejzažnu arhitekturu sve je veće interesovanje. Naravno imamo od voćarstva, ratarstva i tako dalje. Lepo, znači zainteresovane su mlade generacije da nastave u tom smeru na kom smo nekako praktično i odrasli u manjim sredinama i koliko su zainteresovani da stiču ta nova znanja, da uče, da ih podele kasnije. Pa, onako, interesantno je da mi jesmo u Vojvodini i nama je nekako već prirodno da mi se bavimo poljoprivredom i mislim da većina porodica se nekako susrela sa poljoprivredom, tako i ta naša deca, naše buduće kolege. Vlada veliko interesovanje, ne kao prethodnih godina, ne zbog toga što nije u trendu, nego zato što jednostavno nema toliko dece kao nekada i svaki fakultet je u problemu, ne samo mi. Međutim, mi stvarno obrazujemo jedan stručan kadar koji se odmah zapošljava. Znači, nema ni dana čekanja. Čak i kada se apsolvira, mi sa fakulteta odmah zapošljavamo studente. Tako da što se toga tiče, zaista su svi zadovoljni i samom teorijskom nastavom, praktičnom nastavom, pa čak eto i to kasnije zaposlenje. Nema i vremena ne da se odmore, nego odmah krenu rad. Odmah start. Jak, da. Koliko je značajna, pomenuli ste, praktičnu nastavu, svakako da ima i tekako benefite u takvom poslu? Pa kako ne, nekako je, kaže se da je poljoprivreda malo i zanat. Tako da svake godine je prva godina, stalno nešto novo, stalno nešto uzbudljivo. Nikad ne znate šta vas očekuje kada god ste na toj praktičnoj nastavi, da li bilo pitanju farma ili u pitanju njiva ili vinograd čak. Jako interesantno, zabavno, naročito ako su tu kolege sa smera zajedno sa profesorom, to je malo opuštenija atmosfera, pa je dosta interesantno za sve njih. Da li će školarina ostati na prošlogodišnjem nivou? Školarina se kod nas nije menjala preko 15 godina, time možemo se pohvalimo. Dosta njih su menjale školarine, mi ne. Tako da ostaće sve i u narednim godinama. To je ono što je značajno. Sad, da li organizujete, bili su i dani otvorenih vrata, svakako ste upoznavali tadašnje srednjoškolce, a buduće studente sa svim informacijama u vezi sa smerovima. Koliko je to značajno i koliko je dobra stvar generalno praktikovati? Kakav je odziv bio? Pa dobro je bio odziv jer smo mi u isti dan imali i sajam preduzetništva, pa su oni mogli čak i da vide čime se to naši studenti bave pored studiranja, jer eto, mi stvarno podržavamo naše studente u svemu što rade, kako učenju, tako i tom nekom preduzetništvu i budući brucoši su mogli da vide da oni pored studiranja mogu već i da zarađuju, da se bave svojom proizvodnjom, da imaju svoje proizvode. Tako da su naše buduće kolege mogle da vide zaista jedan širok dijapazon zanimanja koje mogu da rade tokom studiranja. Hvala lepo na izdvojenom vremenu i srećno u narednoj školskoj godini, odnosno pre svega da se popune sva mesta koja budete otvorili za narednu školsku godinu. Hvala. Hvala lepo.